Dobrodošli, Aleno video. Ne mogu. Aleno video. Ćao, ja sam došao, ovo je životinje. Kako je dobro ići po zimi. Pravili smo Snješka i idemo da fatamo ribe pošto smo gladni. Životinje će pecat. Životinje, aj ti. Neću ja. Zašto? Ti si mi sluga. Mislim, ja sam tebi. Neću i ti. Jesam ti rekla nešto, ja sam ti gazda. Marš, ja neću. Idi ti. Daj kantu. Ja. Moja ispicina. Životinje, šta misliš da idemo u Listicovu kuću? Evo je. Vidi kako nije sramota. Da vratimo naše kamen. Vidiš? Najjači sam. Dobro, prozor je otvoren, zašto je razbijen? Možemo ući. A ko ćeš to budalo glupa? Ovdje kroz divnjak. A, zatvoren je. Vidiš kako sam ja pametan. Čuti. Vi šta se našao? Hobotnicu malu. To je ona što nas je ganjala. Da. Hoće da je pustimo? Valjda traži mamu. Da. Dobro, a poslije ćemo. Sad kad nađemo kamenje. Dobro, pustio si, ali nisi trebao sad. Evo ja ću tružit. Evo nema tuđe. Ali kako sam još gladna. A vidi frižidera. Jao. Jel ima ovdje? Nema. Dobar dan. Jel ovo zlistica? Nije, životinje. Jel sam. Treba za novi GTA 6. Ja hoću. Jes platio? Nisam. Onda jedi govna. Marš. Jebem ti mater. Konj glupi. Ja sam Rockstar. Marš. Ja hoću GTA 6. Daj. Nećeš. Doviđenja. Ko se tu čuje u mojoj kući? Jebeva mater. GTA 6, hoću jesi tu. Mama, oni su me dirali. Oni. Mrš ti, brace. Daj, mama, daj. Idemo, sine. Ovo je baš bio najbolji dan. A pa na početku baš nije. Hajmo tražiti kamenje. Ovo će nam biti nova kuća.